Ćao ste ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na mom kanalu Jokratvu. Danas ćemo da radimo pitanja i odgovori 7. epizodu. I hvala na 76 subscribera, znači svi koji gledate ovaj video. Lajkajte video, idemo skupiti 10 lajkova. Subscribajte na kanal, idemo do dolje tam idemo do 200 suba. Znači, i da, pa hajde da krenemo. Prvo pitanje glasi, omiljeni, prvo pitanje glasi, da li si ga išao na takmičenje? Pa, nisam, ali ići ću uskoro. Idemo na pitanje, ićemo na 3 pitanje, idemo na pitanje broj. Drugo pitanje glasi, imaš li Instagram? Imam, zaprate me na Eldar_157 ili Eldar Supot, znači ukucajte tu i zaprate me. Idemo da imam 100 i nešto. Imam pitanje broj 3. Pitanje broj 3 glasi, da li pada kod tebe snije? Hajde da mi ti ne pada kod mene snije. Ne ljudi, nikako od mene ne pada snije. Nikak, i ovo je moja. Od oca misli. Eto. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče epizoda. Nadam se da živjeli, kada podržite lajkom, se na moj kanal. A mi smo sljedeći. A ću sada.